Noca i lutkica, drugi drugarica. Igraju, pevaju, zajedno se raduju. Noca i lutkica, zabava beskrajna. Od dole ti ne možeš, s njima da ne pođeš. Noca i lutkica, smesti se i uživaj. Suncokreti. Boca i lutkica su u aprilu zasadili semenje suncokreta. Pažljivo su ih negovali, zalivali baštu i ubrzo je iz zemlje nikao rasad. Rasli su, postajali veći, pustili pupoljke i do juna su procvetali lepi žuti cvetovi. Ura! Pozdravili su cveće dečak Puš i Buba Mara. Boca je primetio da cveće jednom gleda ovamo, drugi put onamo. Pogledaj, lutkice, oni se okreću. Pitanje je zašto? Jer uvek gledaju u sunce. Zato ih zovu suncokret. Kada je zašlo sunce, suncokreti su povili glave i zaspali. Sledećeg jutra je očajan plač probudio stanovnike šume. Jao, šta se desilo? Jao, naši suncokreti! Plakala je lutkica. Ko je ovo mogao da učini? Jecao je i boca. Ko je izgrizao stabljike cveća? Leptirica je sa vodom rose oprala rane. Lutkica je previla stabljike cveća sa mladim strukovima trave i suncokreti su se ponovo smešili. Mali drugari su se dogovorili u Baltazarovoj kući. Šta da radimo? Tugovao je boca. Trebalo bi da čuvamo stražu noću, ja ću biti prva, reče hrabro lutkica. Buba Mara se tiho sakrila iza jednog žbuna i budno osluškivala. Nije trebalo dugo da čeka. Ubrzo je jedan hrčak stigao u baštu i počeo da gricka stabljike suncokreta. Tada je lutkica iskočila iz žbuna i besno viknula. Odlazi odavde! Hrčak se uplašio i otrčao. Te večeri se više nije vraćao. Sledeće noći je leptirica čuvala cveće, naredne Baltazar, potom Vendal. Na kraju je došao red na bocu. Dečak Puš se sakrio iza žbuna i strpljivo čekao. Čekao, ali ubrzo ga je obuzeo san. Nije se probudio ni kada je stigao hrčak i prilično izgrickao stabljike cveća. Jaoj, zaspao sam. Nisam čuvao cveće. Plakao je boca kada je ujutru ugledao tužno klonule suncokrete. Boca je zaspao, prespavao je dok je hrčak izgrickao cveće. Zašto ste tužni? Upita ih doktor Sova. Lutkica je ispričala Sovi šta se desilo sa suncokretima. Razgovarajte sa hrčkom, zamolite ga da ne dira cveće. Tamo spava ispod velikog hrastavog drveta. Savetovao je doktor Sova. Tamo leži u žbunu. Šapnuo je boca ostalima. Hrčak se iznenada probudi. Svi se uplašiše jedan od drugog. Hrčak od bubica, bubice od hrčka. Ne boj se, poče lutkica. Samo smo hteli da te zamolimo da nam ne diraš naše suncokrete. Ali onda ću ostati gladan, opravdao se hrčak. Mi ćemo ti doneti jabuku i šargarepu, gde ti je kuća? Upita boca. Nemam kuću, odgovorio je tužno hrčak. Nemaš kuću? Ponovio je iznenađeno Baltazar. Onda ćemo ti izgraditi. Lutkica je donela jabuku, boca semenje, leptirica suvo grožđe, Baltazar lišće maslačka, a Vendal šargarepu. Lepa mi je kućica, reče srećno hrčak. Hvala i na večeri. Hrčak više nije grickao cveće. Suncokreti su se celog leta veselo smešili boci, lutkici i njihovim drugarima.
možeš, s njima da ne pođeš. Bocaj, lutkica, smesti se i uživaj. Kamenčići. Jednog letnjeg popodneva, lutkica je odlučila da ispeče pitu od šumskih jagoda. Zamolila je Vendela Buburog i Baltazara pčelu da joj iz šume donesu sveže šumske jagode. Dva dečaka su krenula. Baltazar je ubrzo primetio jedan kamenčić na sred puta i počeo da ga šutira ispred sebe. Ali kamenčić se svideo i Vendalu i preoteo ga je Baltazaru. Nije fair, Vendale, to je moj kamenčić, ja ću ga šutirati dalje. Ne, ovo je moj kamenčić, nađi drugi, ovaj ću ja šutirati dalje. Ja sam ga našao, moje. Punio se Baltazar. Ima gomila kamenja, nađi drugi. Završio je svađu Vendal, ali Baltazar nije popuštao. Dva dečaka su se dotle gurkali dok se obojica nisu spotakli i skotrljali niz strmu stranu brda. Prevrnuli su se preko glave i pali u jezero. U tom trenutku iz svoje kućice izašao je Alfonso Cvrčak. Joj, šta se desilo? Upitao uznemireno. Vendal je kriv, uzeo mi je kamenčić. To nije tvoj kamenčić, pripada onome ko je spretniji. Dosta! Prekinu ih Alfonso. Prvo uđite u moju kuću da se osušite, a posle mi ispričajte oko čega ste se ovoliko posvađali. Dva dečaka su ljutito ušlo u Cvrčkovu kućicu. Svoju mokru odeću su prostrli na sunce i umotani u peškire čekali da se osuše. Umeđu vremenu im je Alfonso izneo limunado i keks. Sunčevi zraci su brzo osušili njihovu odeću. Vendal i Baltazar su dureći se pojeli keks i ispričali Alfonso kako su se skotrljali niz brdo, sve vreme prekidajući jedan drugoga. Ja imam celu kolekciju kamenja! Celu kolekciju? Hoćeš da mi pokažeš? Oduševljeno upita Baltazar. Naravno, uđite! Ponosno će Alfonso i izvadi jednu veliku kutiju i stavi je na sto. Gde si sakupio ove kamenčiće? Ovde na obali jezera i vi možete da ih sakupljate. Ura! Napunili su korpe kamenčićima. Dugo su ih birali, sakupljali, sve dok nije počelo da se smrkava. Buba Rog i pčela su se oprostili od Cvrčka i krenuli kući preko brda. Uskoro su prošli pored lutkicine kuće. Buba Mara je ljutito viknula sa prozora svoje tufnaste kuće. A gde su šumske jagode? A, šumske jagode! Zaboravili smo šumske jagode! Poglede, lutkice, kako smo lepe kamenčiće sakupili sa Alfonsom! Šta da radim sa njima? Da ispečem pitu od kamenčića! Ja sam tražila šumske jagode! Zaboravili smo ih! Priznao je Vendal i od početka do kraja ispričao sve Bubamari. Pa onda hajde bar da vidim te lepe kamenčiće ako već niste doneli šumske jagode! Trebala bi nešto nacrtati na kamenčićima. Ovaj je kao kućica, a na ovaj bi trebalo nacrtati nasmijano lice. Ovo je jako dobra ideja. Sutra ćemo pozvati i ostale i ukrasiti kamenčiće. U redu. Sledećeg dana su kod lutkice došli Boca, dečak Puž, Leptirica, devojčica Leptir, Vetrić, Vilin Konjic, Skočica Skakavac, Den Buba Krompir i Loptica Buba Cvet. Vendal i Baltazar neće doći. Upite razočarano Boca. Ali hoćemo, ovde smo! Povikaše Buba Rog i Pčelica. I ponosno su pružili korpu punu šumskih jagoda lutkici. Hvala! Reče Buba Mara i dok je pravila kolač, ostali su prionuli na posao. Kada su završili kamenčiće, pozvali su Alfonsa da pogleda izložbu. Gle, kako su predivni! Sutra ću doneti svoje kamenčiće da i njih obojite! Reče veselo Cvrčak. Za to vreme se ispekla pita od šumskih jagoda. Svi su seli za sto i pojeli je do poslednje mrvice. Zabava beskrajna, od toleti ne može.
Irica skija. Mila Buba Sneg je jednog zimskog dana pozvala drugare na skijanje. Da li imate skije? Upita. Ja nemam, reče Boca dečak Puž. Ja nemam, pridružila se Skočica, devojčica Skakavac. A ni ja, dodala je Leptirica, devojčica Leptir. Hajde onda da se bacimo na posao, nije teško. Hajde da napravimo skije, reče Vedru Mila. Zajedno su rezbarili daske, glačali ih da budu ravne, pojačali ih kajševima, čak su i štapove spremili uz njih. Do podneva su već bile gotove nove skije. Zajedno su pošli do brda. Na vrhu brda svako je stao na skije i stavio kacigu. Tada je Mila upitala. Da li neko zna da skija? Ko ne zna, njega ću rado naučiti. Svi su odgovorili potvrdno, jedino je Leptirica drhtala. Devojčica Leptir nije znala da skija, ali nije smela da kaže. Sigurno nije toliko teško. Naučit ću, mislila je o sebi. Samo je malom zelenom crvu šapnula istinu. Prvo je Boca krenuo. O, pletimo! Uzviknuo je veselo kako su se spuštali niz strmo brdo. Posle Boce je krenula Lutkica, zatim Baltazar i svi ostali redom. Na kraju se Leptirica upinjala. Uzela je veliki zalet i odgurnula se, ali nije mogla da se zaustavi na dnu nagiba. Nastavila je da klizi preko drugog brda, zatim sledećeg sve dok nije stigla dosta dalje od ostalih. Na kraju je strašno pala i ukopala se u veliku gomilu snega. Ostali su samo primetili da devojčica Leptir nedostaje. Leptirica ne zna da skija, reče očajno crv. Ne zna da skija? Upitali su začuđeno ostali. Ne, sada skija prvi put i mnogo se bojala, samo nije smela da kaže. Joj, plašim se da joj se nije nešto desilo. Plakao je crv. Mali drugari su se uplašili i odmah krenuli da traže Leptiricu. Za to vreme je doktor Sova naišao na povređenu devojčicu Leptir. Primetio ju je sa visine i sletao do nje. Leptirice, šta se desilo sa tobom? Upita. Nisam mogla da zakočim i pala sam. Mnogo sam se udarila. Već sam mislila da nikada neću stati. Ne želim više da skijam. Jecala je Leptirica. Sova se sažalio na devojčicu Leptir, uzeo je na leđa i odveo do svoje kuće. Previću ti rane, zatim odneti do Mile. Ostali te već sigurno traže, brinuo se doktor Sova. Mali drugari su svuda tražili devojčicu Leptir, ali od nje nije bilo ni traga. Tužno su se vratili do Miline kuće. Ali Leptirica ih je već tamo čekala. Sreća je bila velika. Ura! Pa Leptirice, jel si dobra? Ispričaj nam sve šta se desilo sa tobom, reče Lutkica. Leptirica je sve ispričala, od početka do kraja. Znači, ne znaš da skijaš? Zamišljeno će Mila. Ja ću te naučiti. Ako naučiš da skrećeš i kočiš, onda se možeš spuštati sa bilo koje visoke planine. Hvala! Smešila se devojčica Leptir. Narednog dana Mila je započela podučavanje Leptirice. Do kraja prvog dana devojčica Leptir se polako pažljivo spustila sa najmanjeg brda i spretno stala na kraju. Pogledajte, Leptirica već zna da skija. Ovo moramo da proslavimo. Uzviknuo je Vendal i počeo da svira na ledenicama. Ostali su već zaigrali. Pevali su i veselo igrali oko devojčice Leptira. Boca i Lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i Lutkica, zabava beskrajna, možeš s njima da ne pođeš. Boca i Lutkica, smesti se i uđeš.
Bakarska predstava. Jednog letnjeg jutra Boca, dečak Puž, je uzbuđeno kucao na lutkici na vrata. Danas će biti lutkarska predstava, požurimo, javimo Leptirici i Denu. Boca i lutkica su prvo pokucali kod devojčice Leptir. Leptirice, buđenje, dođi brzo, danas će nam mušica odigrati lutkarsku predstavu, odigraće Snežanu i sedam patuljaka. Ispred Buba Krompirove kućice su ponovo zastali. Dene, hej, dođi, idemo zajedno na livadu na lutkarsku predstavu. Ali Dene nije otvorio vrata. Dene, zakasnit ćemo, požuri. Uznemireno će Boca, ali nije bilo odgovora. Leptirica je bojažljivo uhvatila kvaku i zavirila. Buba Krompir je još ležao u krevetu. Dene, požuri, obuci se brzo, treba da krenemo. Ja neću ići. Stomak mi je pun tačaka. Nešto me je noćas izujedalo. Mnogo me svrbi. Plakao je Den. Pokaži mi, pusti da vidim te ujede. Reče lutkica. Ovo nisu ujedi. Ovo su ovčije boginje. Ustanovila je Buba Mara. Ne treba se plašiti. Ja sam imala ovčije boginje. Imala sam 1000 tačkica. Idem po doktora Sovu. Izjavila je lutkica. On će ti reći šta treba da radiš. Ubrzo je stigao doktor Sova. Detaljno je pregledao Dena. Ovo su sigurno ovčije boginje. Ovčije boginje su zarazne. Ne možeš ići na lutkarsku predstavu, Dene. Zarazne? Da li će i Boca, lutkica i leptirica dobiti ovčije boginje? Neće, ovčije boginje se samo jednom dobijaju. Oni su ih preležali prošle godine. Najvažnije je da se tačkice ne smeju češati. Lutkarska predstava će sigurno biti i neki drugi put. Tešio ga je Boca. Nemoj da si tužan, brzo ćeš ozdraviti. Smešila se lutkica. Mali drugari su se oprostili od Dena i krenuli na lutkarsku predstavu. Na livadi je već stajao paravan. Lutkarsko društvo se sastojalo od 5 mušica. Uskoro se otvorila zavesa i predstava je počela. U tišini pažljivo su pratili predstavu i na kraju su velikim aplauzom pozdravili grupu igrača sa lutkama. Na kraju su mušice dopustile i to da stanovnici šume uzmu u ruke i pogledaju lutke. Šteta što Den nije mogao doći sa nama, rekla je tužno lutkica na putu kući. Stvarno bi mu se svidela predstava. A šta bi bilo kada bismo mu mi izveli predstavu, reče lutkica. To je mnogo dobra ideja, lutkice, reče leptirica. Tri drugara su prionuli na posao u tufnastoj kućici. Leptirica je nacrtala patuljke, lutkica Snežanu i princa, a Boca maćehu. Crteže su isekli i zalepili na štapiće. Kada su se spremili, prikrali su se ispod Denovog prozora i pokucali. Dečak Krompir je znatiželjno otvorio svoj prozor. Predstava počinje! Uzviknuo je veselo Boca i već su započeli priču. Hvala, reče. Mnogo ste dobri drugari. Nakon 10 dana ponovo je došao doktor Sova, ali su dotle Denu već nestale tačkice. Boca i lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Zabava beskrajna, od dole ti ne možeš, zima da ne pođeš. Boca i lutkica, smesti se i uživaj.
Trotinet. Jednog prolećnog dana Egon, Buba Gundelj, je prionuo na posao da bi napravio trotinet. Celog dana je bušio, rezbario, tesao. Kada je bio gotov, obojio ga je u crno i krenuo da pokaže novi trotinet ostalima. Dečaci su igrali košarku na livadi. Tamo su bili Boca, Vendal, Baltazar, Den, Loptica i Alfonso. Pogledajte, imam nov trotinet, ja sam ga napravio. Što je lep! Da li mogu da ga probam? Neću da ga dam, moje. Išao bih sa njim jedan krug. Da, i mi bismo želeli da ga probamo. Samo jedan krug, pa ćemo ti vratiti. Ne dam. Rekao je ponovo Buba Gundelj. Dok su se Baltazar, Vendal i Egon svađali, Den je ugrabio trotinet i brzo se odvezao njime. Stani, vrati ga, moj je, nisam ti ga pozajmio, nikome neću da ga pozajmim. Den je usporio i Egon ga je ubrzo sustigao. Vrati mi trotinet, izvoli, evo ti. Reče Den pa dodade. I onako li je dovoljno brz? Nije dovoljno brz, evo pogledajte. Nije dovoljno brz, jedva me možete stići. Rekao je smejući se, ali nije primetio zjapeću rupu pored puta. Pazi, Egone! Povikaše istovremeno Boca, Baltazar i Vendal, ali je već bilo kasno. Ovo sad stvarno sebi možeš zahvaliti. Pametovao je Baltazar. Egone, šta se desilo tebi? Jesi li se nabio na trnje? A vi što mu ne pomognete? Upita u jednom dahu Buba Ruža. Egon je kriv. Kako god da se desilo, trebalo je da mu pomognete kada je ovako strašno pao. Dođi, Egone, kuća mi je blizu. Oprću ti i previti rane. Lili je rekla Egonu da sedne i mlakom vodom mu je oprala rane. Nisu tako velike. Onda je Egon počeo tiho da plače. Ja sam kriv. Mnogo sam bio sebičan. Da nisam bio ovoliko sebičan, ne bi mi se ovo ni desilo. Onda sledeći put nemoj biti sebičan. Hvala što si mi pomogla. Reče Egon opraštajući se. Nije velika stvar, brzo ćeš se oporaviti. Egon je hramljući stigao kući. Bolele su ga rane, nije mogao da se popne na trotinet. Kako je stigao kući, ušuškao se u krevet i zaspao. Sledećeg jutra nova ideja mu je pala na pamet. Uzeo je četku i boje. A sada ću to farbati u roza boju. Zdravo, Egone. Tebi sam ga doneo, hvala što si mi pomogla. O, što je lep. Prefarbao si ga? Upita Lili. Da, pomislio sam da bi ti se više dopao u roza boji. Mnogo mu se radujem. Baš ću otići sa njim do lutkice. Srećan put, budi pažljiva! Povika Egon. Egon je odšetao kući i taman je seo da ruča kada su mu pokucali. Zdravo, Egone! Počeo je Baltazar. Samo smo hteli da te pitamo jesi li bolje. Dobro sam, nemojte se brinuti. Mahnuo je Egon. Obećavam da ti više neću uzimati trotinet. Reče Den. Više nemam trotinet. Prebojio sam ga i poklonio Lili. Smešio se Egon. Ali napravit ću sebi novi. Reče prijateljima. Obećao sam Lili da više neće biti sebičan. Svako će moći malo da se vozi. Ura! Uzviknuo je Loptica. A sada dođite i jedite sa mnom. Pekao sam pita od jabuka, da li je volite? Egon je ubrzo napravio novi trotinet. Ofarbao ga je u tamno zeleno. Sutradan su se drugari okupili na livadi i naizmenično pravili krugove sa dva trotineta. Boca i lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i lutkica, zabava beskrajna, od dole ti ne možeš, s njima da ne pođeš. Boca i lutkica, smesti se i uživaj.
lopticina kula. Jednog letnjeg dana loptica Buba Cvet je uzeo svoje šarene kocke. Izgradit ću jednu visoku kulu od kocaka. Pomislio je u sebi i krenuo je sa kutijom na obližnji breg. Ispod velikog hrasta je izručio kocke iz kutije i prihvatio se posla. Kako je kula rasla, loptica je sve teže dosezao njen vrh. Pažljivo se pružao, ali mu se ruka ipak okliznula i kula se srušila. Jao, ne! Uzviknuo je loptica. Sad moram početi iz početka. Ljutio se. Ponovo je počeo, ali sada na vrhu brda. Iznova je pažljivo, brižljivo ređao šarene kocke jednu na drugu. Kula je rasla, rasla, ponovo je postajala sve viša. Ali jaoj, tada je jedan žir pao sa hrasta i upropastio Buba Cvetovu kulu. Jaoj, moja kula! Ponovo mi se srušila kula! Hrast je kriv! Zaključio je ljutito. Ponovo je počeo da gradi kulu, ali ne ispod hrastavog drveta. Sve je nestrpljivije ređao šarene kocke jednu na drugu kada su naišli Boca, Dečak Puž, Lutkica Bubamara i Vendal Jelenak. O, kako imaš lepu kulu, loptice! Rekoše veselo. Da, lepa je, samo i nedostaje crveni vrh da je završim. Ali onda je nastupio vetar i jedan jak povetarac je srušio vitku kulu. Loptica se razbesnela. Ne, ovo ne može biti stvarno. Neću više iz početka da gradim i ne želim da gradim kulu. Odlazim kući. Ostali su potrčali za njim. Čekaj, loptice, mi ćemo ti pomoći. Dođi da izgradimo kulu zajedno. Ne želim. Od ovoliko kocaka se i ne može izgraditi prava visoka kula. Reče ljutito loptice i zalupi vrata za sobom. Kako bismo mogli pomoći loptici? Razmišljala je Lutkica. Hajde da ga utešimo, reče Boca. Znam, reče Vendal. I ja imam kocke, doneću ih pa ćemo imati više kocaka. Možemo zajedno izgraditi jednu pravu visoku kulu kakvu bi loptica voleo. Ovo je dobra ideja, ja imam jednu kutiju kocaka i ja ću ih doneti. I ja ću poneti svoje, napravit ćemo ogromnu kulu. Svi su pošli kući po svoje kocke i ponovo se našli ispod hrasta. Boca je svoje šarene kocke vukao u kiper kamionu, Lutkica ih je gurala u kolicima, a Vendal ih je nosio u velikoj korbi. Zdravo, loptice! Pogledaj, svi smo doneli svoje kocke. Da nisi možda raspoložen da gradiš jednu ogromnu kulu sa nama? Upitala je prijatno Lutkica. Gradili bismo je u tvojoj kućici kako je vetar ne bi ponovo oborio, dodao je Boca. Koliko kocaka! Kolika će kula biti od ovoga? Uđite! Uzviknuo je mali Buba Cvet i poskočio od sreće. Sada dolazi posljednji delić, crveni vrh. Stavi ga ti gore, loptice, predložio je Vendal. Ura, gotovo je! Uzviknuli su svi istovremeno. Kada se smrklo, Boca, Lutkica i Vendal su se oprostili od loptice. Mali Buba Cvet se srećno ušuškao u svoj krevetić i divio se velikoj kuli dok ga san nije obuzeo. Boca i Lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i Lutkica, zabava beskrajna, živaj.
Čurkin Šešir. Boca, Lutkica, Baltazar, Leptirica, Vendal i Loptica su pošli na izlet u jesenju šumu. Odjednom su čuli tiho plakanje. Dolazi iz pravca žbunja, šaputao je uplašeno Boca. Jedna mala pečurka je plakala iza žbunja. Nedostajao joj je šešir sa glave. Ko ti je odneo šešir? Upita bojažljivo Lutkica. Ne znam. Dok sam se probudila, već ga nije bilo na mojoj glavi. Plakala je pečurka. Nemoj da se brineš, mi ćemo ti pomoći. Naći ćemo ti drugi šešir. Pešio ju je Boca. Svi su otrčali kući i ubrzo se vratili u šumu sa po jednom vrstom šešira. Doneli smo ti nov šešir. Rekli su i redom isprobavali šešire na pečurki. Prvo ju je Lutkica stavila svoju tufnastu kapu, ali pečurki ona nikako nije pristajala. Zatim je Leptirica stavila svoj veštići i šešir. Ne želim da budem veštica, rekla je besno pečurka. Posle ovoga je Loptica izvukao svoju kapu za sunčano vreme. Ali joj je ona bila mala. Sada je Boca nastupio. Donao sam čak dva šešira, ovde je moj baštovanski i donao sam i đavolju kapu. Baštovanski šešir je smešno pristajao pečurki, ali se ona ovome uopšte nije radovala. Ne sviđa mi se, utvrdila je. A od đavolje kape je postala još besnija. Ne, nisam đavo. Ljutito se zajapurila. Onda je postala stvarno turobna, kada je Baltazar pokazao crveni lonac koji je nosio Sneško Belić Zimi. Ovo je jedan lonac. Neću da nosim lonac na glavi. Besnela je pečurka. Ovo nije običan lonac. Ovo je bio šešir našeg Sneška Belića. Na kraju je stigao red na Jelenka Vendala. Donao je pečurki jedan cilindar. Ovo i nije loše, promrmlja pečurka. Ali molim vas, nađite mi ipak moj šešir. Njega bih želela da nosim. Brzo su se prihvatili da nađu pečurkin tufnasti šešir. Baš tada su tuda letela tri mladunčeta kanarinca. Mi znamo gde je pečurkin šešir. Tri pope se voze u njemu kao u čamcu, videli smo. Dođite, pravac potok, uzviknula je Lutkica. Na vodi su se pevušeći vozile kao čamcem u pečurkinom šeširu tri buba koje. Vratite nam pečurkin šešir! Viknuo je na njih besno Boca. Obećali smo našim drugarima buvicama da ćemo ih posjetiti. Potreban nam je čamac! Ali ovaj šešir nije čamac. On je pečurkin šešir. Vratite joj! Ratoborno reče Boca. Bube kore su na kraju bezvoljno vratile šešir. Ali kako ćemo ovako stići do buvica? Upitaše tužno. Mi ćemo vas odvesti, mi smo krenule ka malom ostrvu. Cvrkutala su tri kanarinca. Ura, letit ćemo na leđima ptice. Skakutale su male bube. Ali prvo ćemo da vratimo pečurki njen šešir, rekla je Lutkica. Odnosno čamac. Hikotale su se tri bube kore, ali ih je Boca tako strogo pogledao da su odmah prestale. Hvala, reče srećno pečurka i zadovoljno se nasmiši. Stoji mi kao da su ga meni skrojili. Bube kore su skočile na leđa tri ptičice. Srećan put! Povika za njima pečurka. Srećan put! Glasno se oprostiše Boca, Lutkica i ostali. Svi su se oprostili od pečurke i obukavši svoje šešire, krenuše prema kući. Boca i Lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i Lutkica, zabava beskrajna, od dole ti ne možeš, zima da ne pođeš. Boca i Lutkica, smesti se i uživaj.
Fudbalska utakmica. Jednog letnjeg jutra Vendel Bubarog se probudio od jakog kucanja na vratima. Zdravo, Vendele, otvori, ja sam Frici. Bubarog je pospano izašao iz kreveta i otvorio vrata. Gle, Frici, uđi! Uzviknuo je srećno Vendel i dva stara drugara se zagrliše. Pogledaj, donosim ti nešto, reče Frici. Fudbalska lopta, ura! Ali za fudbal su potrebni i timovi, upozorio je Frici. U redu, sastavimo timove. Hajde da javimo svima, predložio je Bubarog. Posle doručka, Vendel i Frici su krenuli na put. Pokucali su kod svakoga. Obišli su sve kuće i dok su stigli do kraja šume, okupila su se dva tima. Za sudiju su izabrali Alfonsa. Hajde da im sašijemo prsluke u boji, predložila je Lili. Plave jednom timu, crvene drugom. Fudbaleri su cele nedelje vežbali. Ovo smo vama sašili, reče Vetrić i pružila je Vendelu crvene i plave prsluke. Hvala! Rekli su timovi zajedno i srećno su obukli dresove. Lutkica i Lili su doneli klupe i gledaoci su zauzeli svoja mesta na ivici terena. Odjednom se čula Alfonsova zviždaljka i utakmica je počela. To je to, trči, boco! Vikao je Vendel. Ovde, ovde meni dodaj! Uzviknuo je Loptica. Ura, to je to! Navijao je plavi tim, a onda su se zagrlili. Napred, plavi, napred, crveni! Čulo se mešovito komešanje iz pravca gledališta. Nije fair, Frici! Lopta se ne sme ufatiti rukom! Bunila se pčelica. Istina! Baltazar je u pravu! Više nemoj da kršiš pravila, Frici! Reče strogo Alfonso sudija. Meč se uzbudljivo nastavio. Crveni su dali dva gola, a i plavi. Tako da je sa 3-2 vodio Vendelov tim kada je igra ponovo stala. Frici me sapleo! Žalio se Loptica. Jeste, ja sam video, reče Alfonso. Frici, ako još jednom prekršiš pravilo, izbacit ću te iz igre. Vendelov tim je bio blizu pobede. Frici je bio sve besniji. Pogledajte, sad ću da dam gol. Uzviknuo je i odgurnuo bocu. Ali je od guranja i sam pao i bolno uzviknuo. Moja ruka, jao, moja ruka. Ostali su brzo dotrčali. Idem brzo po doktora Sovu, reče Vetrić i ode. Da te ne boli ruka, najradije bih te izbacio iz igre, reče Alfonso. Strašno si gurnuo bocu. Da, znam, reče tužno Frici. Ali mnogo me boli. Brzo je stigao doktor Sova. Ruka se zaista polomila. Moram da je stavim u gips. 4 nedelje će biti gips na tebi, posle ćemo ga skinuti. Pazi na nju i bez trčanja. Utakmica se završila pobedom plavog tima. No, revanš još malo treba čekati, reče Vendel i potapša Fricija. Hajde, brzo ćeš ozdraviti, nemoj da si tužan. Žao mi je što sam nepravilno igrao, tužno reče Frici. Obećavam da neću više loše da se ponašam. Čim mi ozdravi ruka, tada ćemo da igramo jedan pošten revanš. A do tada bismo mogli da ukrasimo Fricijev gips, nasmešila se Lutkica. Dođite, pozivam vas na užinu. Svi drugari su pohrlili u Lutkicinu tufnastu kućicu. Uzeli su flomastere i sa lepim crtežima obojili Fricijev gips. Kada mi ga doktor Sova bude skinuo, zadržat ću ga kao uspomenu, izjavio je Frici. Zatim su svi seli za sto i do poslednjeg zalogaja pojeli jedan ogroman piškota rolat. Boca i lutkica, smesti se i uživaj.
Uskršnja jaja. Stigao je Uskrs. Leptirica, devojčica Leptir, Lili Bubaruža, Skočica, devojčica Skakavac i Vetrić, Vilin Konjic su se okupile u lutkinoj kući da farbaju uskršnja jaja. Koliko jaja treba da obojimo? Upita Lili. Da vidimo. Voza će sigurno doći sutra, a doći će i Baltazar, Vendel i Den i naravno Loptica, Alfonso i Puš Čaba. Onda treba da obojimo 7 jaja. Započnimo sa radom. Lepa su. Sigurno će se obradovati kada ih vide. Zaključila je Leptirica. Vreme je da krenemo. Sutra rano ustajem i ispeći ću palačinke i sa njima dočekati dečake za uskršnje kucanje. Reče Leptirica. Ja ću ispeći pogaču. Reče Lili. A ja ću štrudlu. Dodala je lutkica i ispratila devojčice. Sledećeg jutra svaka devojčica je rano ustala. Leptirica je trčala u kuhinju, obukla svoju kecelju i krenula da umesi testo za palačinke. I Lili je zavezala kecelju i već je počela da mesi pogače. Lutkica je mesila štrudlu. Petrić je spremala piškota rovno. Skočica se uzbuđeno probudila. Pečaci ne ustaju rano. Imam još vremena da ispečem pito od jabuka. I stavila je jednu veliku činiju sa jabukama na stol. Ali joj, činija se iznenada prevrnula. Jabuke su se otkotrljale i odgurnule sa stola činiju punu uskršnjih jaja. I sva su se razbila. Joj, moje jaja, šta sada radim? Šta ću dati dečacima za kucanje? Otrčala je kod lutkice. Lutkice, razbila su mi se sva jaja, svih 7, pomozi mi, molim te. Nemam vremena, skočice, pečem kolače, ali su mi ostale 2 neofarbana jaja i daću ti ih. Oboji ih i bit ćeš spremna dok dođu dečaci. Lili, na parčiće su mi se razbila jaja, možeš li da mi pomogneš? Ne mogu. Peku mi se pogače. Uzmi ova 3, još imaš vremena da ih obojiš. Leptirice, pomagaj. Ponovo treba da obojim jaja. Sva su se razbila. Žao mi je, skočice, ali ne mogu sad da ti pomognem. Zagoreće mi palačinke. Daću ti ova 2 neobojena jaja. Vetriću, imam problem. Razbila su mi se farbana jaja. Molim te, pomozi mi. Sama ne mogu da ofarbam svih 7 jaja. Nemam vremena. Žalila se skočica. Znam ko može da ti pomogne. Pođi za mnom. Trčali su preko šume skroz do pećine. U sledećem trenutku pospano se pojavi pećinski pauk. Dragi pauče, treba nam tvoja pomoć. Počela je Vetrić. Skočici su se razbila uskršnja jaja i sada treba ofarbati 7 novih. Nemamo mnogo vremena, uskoro će doći dečaci na kucanje. Nemam ništa protiv. Promrmlja pauk. Bolo divan si. Rekla je skočica i oprostila se od Vetrića. Potom je uzela četkice, farbe i zajedno sa paukom prionula na posao. Pauk je mogao čak 3 jajeta da ofarba odjednom. Gotovi smo, reče srećno skočica. Zahvalila se pauku na pomoći i složila jaja u činiju. U tom trenutku su već kucali na vrata. Skočica ih je otvorila, a sedmorica dečaka su zajedno počeli da recituju pesmicu. Ovu devojčicu ću politi, a na lepom jajetu se zahvaliti. Svi su poprskali skočicu. Devojčica Skakavac im je ponosno pružila činiju, a dečaci su izabrali po jedno od šarenih jaja. Kolače, nažalost, nemam, reče tiho skočica i ispriča šta se desilo. Nemoj da se brineš, smejali su se dečaci. Kod lutkice smo jeli štrudlu, kod Lili pogaču, kod Leptirice palačinke, a kod Vetrića piškotu. Ni zaloge više ne bi stao u naš stomak, rekuše dečaci mnogo se smejući. Boca i lutkica, smesti se i uživaj.
Loš san. Jedne olujne večeri boca dečak Puž se spremao za spavanje. Oprao je zube i ušuškao se u krevet, kao da je neko kucao na vrata. Možda samo vetar, pomislio je i nije obraćao pažnju, ali kucanje se posle par minuta ponovilo. Šta bi ovo moglo biti? Oboje je papuče i otvorio vrata, ali nije video nikog. Sigurno samo umišljam, reče i vrati se u krevet. Ali neko je ponovo lupao. Ko je? Iskočio je iz kreveta boca uplašeno. Otvorio je širom vrata i pogledao. Crve, uđi! Tako si mali da te nisam primetio, šta se desilo? Loše sam sanjao, da li mogu da ostanem kod tebe? Reče crv. Naravno, možeš ostati ovde. Boca je od jedne kartonske kutije napravio crvu krevet. Izvoli, ovo će biti tvoj krevet. Ali šta će mi biti ćebe? Moja kapa će baš biti dobra. Kao prava vreća za spavanje. Dobro, crve, hajde sada da spavam, umoran sam. Boca tek što je utonuo u san, kada je crv prozborio. Boca, da li možemo da uključimo lampu, bojim se mraka? Ali nije mrak, osvetljava nas mesec, nema čega da se bojiš, hajde da spavamo. Gunđao je Puž. Ali jeste mrak. Uporno će crv. Nije mrak. Dobro, razvući ću zavesu, tako ćeš videti mesec. Osvetljavaju nas i zvezde. Hajde konačno da spavamo. Ljutio se boca. Dečak Puž se pokrio ćebetom i odmah utonuo u san. Ali nije mogao dugo da spava, jer ga je crv ponovo probudio. Žedan sam. Ti crve, reče brzo boca. Pomozi, boca, molim te, malo vode. Prenemagao se crv. Hvala. Šapnuo je crv. Lepo spavaj. Boca bi lepo spavao da ga nakon par minuta crv nije ponovo probudio. Ladan sam. Ne, noću ne jedemo, ujutru ćemo. Poviče boca. Ali ja sam gladan, nisam večerao zbog oluje. Žalio se crv. Hvala, neću te više uznemiravati. Obećao je Puž i počeo da gricka jabuku. Ali nije održao obećanje. Boca, ne mogu da spavam, bojim se. Probudio je ponovo Puža. Čega se bojiš? Upita umorno boca. Ne znam, samo se bojim. Molim te, pričaj mi nešto, od toga ću zaspati. Dobro, ne marim, pričat ću ti. I onako mi ne dolazi više san na oči. Boca je počeo da priča crvu. Ispričao je kako je vetar podigao papirnog zmaja, kako su pronašli pečurkin šešir, kako je doktor Sova izlečio njegovu upalu ušiju i šta je dobila stonoga za Božić. Ali crv ni pola toga nije čuo. Od priče je utonuo u duboki san. Konačno je i boca mogao da spava. Kada su se probudili, vetrovita oluja je prošla i zasijalo je sunce. Jel vidiš onu sliku iznad mog kreveta? Upita boca. I ja ponekad loše sanjam i tada uvek pomislim na ovu vilu. Ona mi pomogne da odagnem loše misli i strašne snove. I tebi ću nacrtati jednu sliku iznad kreveta. Nekog koga mnogo voliš. Ako si tužan, samo pogledaj na nju i odmah ćeš se umiriti. Loši snovi će proći. Sunašce, nacrti mi malo sunca, njega jako volim. Uvek se smeši. Mnogo lepo izgleda, hvala. Reče zadovoljno crv. Zalepi je iznad kreveta. I crv je radosno krenuo kući. Boca i lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i lutkica, zabava beskrajna, od dole ti ne možeš, s njima da ne pođeš. Boca i lutkica, živaj.
knedle. Jednog jesenjeg dana lutkica Bubamara je kuvala knedle sa šljivama i pozvala drugare na ručak. Došli su Boca, Baltazar, Vendal i Leptirica. Zajedno su postavili sto i seli da jedu. Bubamara je na svaki tanjer stavila tri knedle. Boca, lutkica i Leptirica su se brzo zasitili. Knedle sa šljivama, obožavam ih! Mogao bih čak i pet da pojedem! Reče Baltazar pčelica. Kažeš pet, ja bih mogao i sedam! Odgovori brzo Vendal. Sedam, dobro, onda bih ja osam. A ja bih 10! Izjavio je Bubarog. Dobro, hajde da se takmičimo! Završio je prepirku Baltazar. Hajde da vidimo ko od nas može pojesti više knedli! Lutkici se nije svidela ova ideja. Probala je da ih odgovori, ali dečaci nisu popuštali. Ovo se neće dobro završiti. Upozorila ih je, ali Baltazar i Vendal nisu poslušali. Do sada smo pojeli tri knedle, sada neka dođe četvrta. Predlagao je Vendal i nove knedle je stavio u oba tanjira. Kada su obojica završili, uzeli su još knedli i pojeli su i petu. Posle pete su pojeli šestu. Posle šeste su pojeli sedmu. Posle sedme su pojeli osmu, a posle osme devetu. Sada dolazi deseta. Da li možeš još? Upita Baltazar. Kako da ne? Mogao bi dva puta ovoliko da pojedem. Reče Vendal. Već su pojeli mnogo knedli kada je obojicu počeo da boli stomak. Sve ih je više boleo. Idem brzo po doktora Sovu. Reče Leptirica, devojčica Leptir. Doktor Sova ih je pogledao i ljutito počeo da ih grdi. Pa dobro, ko je još ovako nešto video? Naravno da vas boli stomak. Obojica su pojeli 15 knedli. A rezultat takmičenja je nerešeno. 3 dana ćete biti na dijeti. Ništa ne smete jesti osim kuvanog krompira. Ali baš sutra u šumu dolazi prodavac kurtoš kolača. Progovorio je očajno Vendal. Stvarno mi je žao, ali sada ćete izostati sa kurtoš kolača. Za 3 dana dođite kod mene da vam ponovo pregledam stomak. Reče strogo doktor Sova i ode svojoj kući. Sledećeg dana je stigao na veliku livadu Buba vatreni opančar sa mirišljavim kurtoš kolačima. Svi stanovnici šume su srećno jeli ukusne kolače. Ja želim jedan sa cimetom, reče lutkica. Ja ću sa kokosom, gurkao se Boca. Meni dajte jedan šećerni, uzviknula je Leptirica. A bilo je kolača i sa orasima, makom, čak i sa kakaom. Baltazar i Vendal su tužno gledali na veseli vašar, ali su poslušali doktora Sovu. Nakon 3 dana, pčelica i Bubarog su potražili doktora. Hajde da vidimo! Promrmlja Sova i detaljno ih pregleda. U redu, ozdravili ste. Vidim da ste me poslušali. Pa da! Tužno će Vendal. A tako sam želao da jedem kurtoš kolače. Vendal i Baltazar su se oprostili od doktora Sove i već su krenuli kući kada Sova reče za njima. Sačekajte samo minut. Imam nešto ovde. Sačuvao sam vam 2 kurtoš kolača. Izvolite. Doktore Sovo, i vi ste bili na livadi. Pa naravno. Kupio sam kolače mojim mladuncima, a ova 2 sam sačuvao za vas. Lepo ste ispunili ono što sam tražio od vas. Nije u redu da ostanete bez ovog slatkiša. Hvala! Rekli su srećno Baltazar i Vendal i zagrlili doktora Sovu. Boca i lutkica, smesti se i uživaj.
Zvezdana kuća. Jedne letnje večeri Boca i Lutkica su igrali karte u dufnastoj kućici kada ugledaše veliku svetlost preko brda. Šta je ovo bilo? Upita Boca. Kao da sam ugledao zvezdu padalicu. Zvezdu padalicu? To nije moguće, pogledajmo još bliže. Predlagala je Lutkica. Boca i Lutkica su se uhvatili za ruke i krenuli u pravcu svetlosti. Pogledaj tamo, Boco, tamo! Dečak Puš se veoma začudio. Na vrhu brda je stajala kućica u obliku zvezde. Kako je dospela ova kućica ovde? Nisam je do sada viđao. Prošaputa Boca. Ti ostani ovde, a ja ću brzo javiti ostalima. Šaputala je Lutkica i već je letela da pozove Baltazara, Leptiricu i Vendala. Kada su ponovo bili zajedno, polako su sakupili hrabrost da priđu tajanstvenoj kućici. Vendal je zakucao. Jedna plašljiva, lepuškasta devojčica je pogledala kroz prozor. Kosa joj je bila dugačka do zemlje i u njoj su sijale zvezde. Zlatna krila su joj sijala u mraku. Boca joj se obratio. Kako si dospela ovde? Ko si ti? Ali devojčica nije odgovarala. I Vendal je pokušao. Hoćeš li da ti pomognemo? Ali ni sada nije bilo odgovora. Devojčica je samo stajala i nije progovarala. Pa dobro, ako ne želiš ništa da kažeš, onda nemoj. Turio se Vendal. Hajde, idemo kući. Čekajte! Progovori tada Lutkica. Možda ne zna da govori? Ne zna da govori? Čudili su se ostali. Lutkica je podigla jedan štap i ucrtala zvezdu na zemlji. Pa je smešići se pružila štap devojčici. Devojčica je bojažljivo uzela štap. Zatim je krenula da crta. Jedna harfa! Jedna mala harfa! Upita Lutkica, a devojčica je klimala glavom. Izgubila si je? Upita Leptirica, a devojčica je pokazala na prozor. Ispala je kroz prozor! Reče Boca i devojčica je klimnula glavom. Ne razumem! Mrmljao je Baltazar. Ja razumem! Pametovala je Lutkica. Gore stano je na nebu, ali je harfa ispala kroz prozor i zato je sišla da je nađe. Pomozimo joj onda! Reče Baltazar. Nemoj da se bojiš! Potražit ćemo je! Rekli su svi i krenuli u šumu da nađu instrument. Nigde je nema, reče tužno Boca. Pogledao sam u svaki žbun. Ja ne mogu da je nađem, a već sam svuda pogledao. Nervirao se i Baltazar. Razgledat ću je gore, reče Leptirica, raširi krila i polete. Evo je, našla sam je! Uzviknula je posle nekog vremena devojčica Leptirica. Jednu malu harfu zlatne boje podigla je iz gnezda kanarinaca. Pažljivo ju je vratila zvezdanoj devojčici. Devojčica je ušla u kuću i zatvorila vrata. Iz kose je izvadila jednu malu svetlucavu zvezdu i pružila je Leptirici. Meni je daješ? Upita iznenađeno devojčica Leptirica i zvezdana devojčica je klimnula glavom. Zatim je stala na prozor i zasvirala harfu. Od nežne muzike zvezdana kuća je počela da se polako podiže. O, odletaće gore u nebo! Čudio se Boca. Na kraju je bila toliko mala da nisu ni znali koja je od mnogih zvezda. Što je to što je otišla? Uzdahnuo je Vendal. Leptirica je dugo čuvala zvezdu. Držala ju je u jednoj ukrasnoj kutiji i samo posebnim danima stavljala u kosu. Tada bi se setila zvezdane devojčice koja je tamo negde na nebu svirala harfu u svojoj kućici u obliku zvezde. Boca i Lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i Lutkica, zabava beskrajna, od dole ti ne možeš, s njima da ne pođeš. Boca i Lutkica, smesti se i uživa.
Društvena igra. Jednog jesenjeg dana Boca se igrao društvene igre sa leptiricom. Na tabli je dug put kružio od miša do komadića kačkavalja. Pobedit će one čija figura pre stigne do kačkavalja. Igru je počeo Boca. Bacio je kocku i krenuo korak. Zatim je sledila leptirica. Bacila je i krenula korak. Pobedio sam! Uzviknu dečak Puš kada mu je figura stigla do parčeta kačkavalja. Dobro, pobedio si! Odigrajmo još jednu partiju! Predložila je leptirica. I drugi krug je Boca pobedio. Pobedio sam, pobedio! Ponovo sam ja pobednik! Ponosno će dečak Puš. Odigrajmo još jednu partiju! Ponovo su počeli. U trećem krugu je leptirica stigla prva do cilja. Pobedila sam, Boco, sada sam konačno ja pobednik! Izjavila je zadovoljno devojčica leptir. Boca se tada okrenuo i sakrio ispod jele i bacio kocku tako da je leptirica ne vidi. Dobio sam šesticu! Reče ponosno, ali ga je leptirica opomenula. Ne važi se, Boca, baci tako da i ja vidim! Ne! Ali da, baci ponovo, Boco! Dečak Puž je na kraju ponovo bacio. Kockica je sada pokazivala dvojku. Boca je zaostao i leptirica je i ovaj krug pobedila. Ne važi! Ja želim da pobedim, ovo je prevara! Ali Boco, u društvenoj igri je baš ovo smisao. Jednom jedan pobeđuje, drugi put drugi. Ne možeš uvek biti pobednik. Ali mogu, želim stalno da budem pobednik. Razjareno će Boca i u besu tresne igru na pod. Pa dobro, onda se igri sam, reče devojčica Leptir i napusti Puža. Bolje će i biti da se sam igram, reče Boca. Bacio je kockicu, zatim išao korak, ponovo bacio i ponovo koraknuo i redom je svaki put pobedio. Ali ovako mu je ubrzo dosadila igra. Postavio je svog medu pored sebe, ali ni meda nije bio uzbudljiv protivnik. Napokon je Boca krenuo da potraži leptiricu. Nije dobro kada igram sam, pomislio je tužno. Devojčica Leptir se na livadi baš igrala kartama sa lutkicom, lopticom i Baltazarom. Da li mogu da se pridružim? Upita bojažljivo Boca. Pa, znaš, Boco, ako nam se pridružiš, nije sigurno da ćeš ti pobediti. Ne bih voljela da i karte tresneš na zemlju. Leptirica na kraju povika za njim. Boco, možeš nam se pridružiti, ali samo ako obećaš da nećeš pobesniti ako izgubiš. Dobro, da je u redu. Složio se Boca i već potrča ka njima. Igrali su karte zajedno dok se nije smrklo. Jednom je Boca pobedio, drugi put leptirica, ali i loptica i Baltazar i lutkica su pobedili po jedan krug. Boca je bio srećan što se mogao igrati sa drugarima i više nije bio ljut što nije samo on pobeđivao. U jednom trenutku dolete im Vendal, Jelenak i povika sa visine. Pogledajte, izrezbario sam štapiće za roštilj. Dođite da zapalimo vatru i pečemo jabuke. Ova ideja se svima svidela. Došao je i Den, Buba Krompir. Jabuke su isekli na kriške, stavili na štapiće za roštilj i kada je od vatre ostao samo žar, počeli su da peku voće. Ispekli su sve kriške. Boca je svoju poslednju krišku dao leptirici. Mnogo je želeo da nešto drago kaže devojčici leptirici, ali na kraju samo reče. Izvoli, tebi ću je dati. Kada su jabuke ponestale, štapiće su prineli žaru i sa svetlećim vrhovima štapova crtali po tamnom nebu.